jedna od najvećih manifestacija na teritoriji grada Pirota i šire, slobodno možemo reći, a jedina koja gaji ovakvu tradiciju koja je veoma, veoma značajna za ovaj naš kraj i treba je održati tako kakva jeste i poboljšati nadalje da ima širi i veći značaj. A veoma je značajna jer znamo da Stara planina sve više i više ima uticaj na razvoj turizma na teritoriji Srbije. Prema tome i staroplaninska jela su jako bitna za dalji razvoj turizma i značaj Stare planine.